Kristijan Golubović je sinoć diskvalifikovan iz zadruge nakon što je fizički nasrnuo na članove obezbeđenja realitija. On se upravo oglasio na društvenoj mreži Facebook i otkrio razlog izbacivanja. Zbog čega sam po drugi put diskvalifikovan, to niko ne može da mi objasni, napisao je Kiki. Po samo sudeći, Kristijan nije dobio nikakvo obrazloženje zašto je diskvalifikovan po drugi put, a šta je prava istina, saznaćemo skoro.